Stigli smo do leđnog dela bluze. I prvo što ćemo sada da uradimo jeste da produžimo ovu liniju ušitka za 8 cm. Tu stavljam tačku i povlačim liniju pod pravim uglom. Šta je ovde suština? Kod bluza ili haljina bez bretela, kod bustije, kod crop topova, kod bluza ili haljina koje imaju duboko isečen leđni izrez, potrebno je višak tkanine. Kada se ovo iseče, onda će tu da postoji taj višak, međuprostor, taj gap. Potrebno je to da se eliminiše i sve što ćemo da uradimo ovde jeste da povučemo liniju. Znači, od ove tačke do struka sa jedne i sa druge strane. Kod mene je, kao što vidite, to uzimanje znatno manje, jel? Jer mi je po prirodi stvari sam ušitak dovoljno visoko. Ali eto, to je nekih 3 mm s jedne i sa druge strane, na primjer. Druga konturna mera, čekaj samo da napišemo ovo, 1. Druga konturna mera za iste te bluze, odnosno haljine, sa strane uzimamo 1,2 cm i samo spajamo sa linijom struka. Dakle, ovo je za crop topove, za bluze bez leđa. Znači, moramo na neki način taj višak materijala da odstranimo, jer pošto ne postoji ovaj deo, neće imati šta dodatno da drži, jel tako? Tako da moramo da ga tu ovde utaknemo na neki način. Ok. To je znači dvojka, konturna linija broj 2, konturna mera. I treća je ista, ona koju smo radili na ramenom šavu, na prednjem delu bluze. Markiramo sredinu i od te sredine pod pravim uglom uzimamo 3 mm. Spajamo sa vrhom ramena sa jedne strane i sa druge strane. Znači, ova konturna linija broj 3 nam služi kada značajno smanjujemo bretele, pravimo veći izrez, jel tako? Ili kada značajno sečemo rukavlje, da bude što veće, onda moramo to, ovaj ovde deo, da spustimo. Eto, i to bi bilo to što se tiče konturisanja bluze, torzo bloka. Ja se nadam da vam se ovaj video moj i da ste nešto danas iz njega naučili.